u vrstu jedan po jedan. Koliko je vas u školi? Znači, molim vas, samo malo strpljenja da imate. Nalazimo se, ovo je nekada bila kuća bogorodičnih bake i dede, Matana i Marije. I pošto se kod Jevreja po ženskoj liniji prati loza, rodoslov zapravo, tako je i ovdje isto. Ovdje imate 3 svete ikone. To je Sveta Marija, ovdje gdje ona sama, to je njena baka. Ovdje imate s ove strane čudotvornu ikonu Majke Božje, gdje je naslikan baš rodoslov Presvete Bogorodice. Znači, Majka Božja drži Gospoda u naručju, iznad nje je njena majka Ana, a iznad nje baka Marija. To je jedinstvena ikona. Tako nemate. Znači, imat ćete sve te ikonice, moćete ovdje da kupite. A ovo je Bogorodica Sajdanaja. To je čudotvorna ikona pred kojom se dešavaju velika čudesa. Dok vi celivate, ja ću stati vamo da pričam o tome. 2004. godine u Siriji, u Damasku, desilo se veliko čudo. Jedna porodica iz Saudijske Arabije, muž i žena, iz bogate porodice, nisu imali dugo poroda. I bili su na godišnjem odmoru u Siriji, u Damasku, i vozio ih jedan taksista da razgledaju grad. Ali su oni stalno bili nešto namrgođeni. Onda je on prosto pitao njih, možda niste zadovoljni mojom uslugom, da vam nađe nekog drugog. Oni su rekli da oni imaju sve, ali da nemaju dece. I onda je rekao da tamo postoji jedan pravoslavni manastir, gdje postoji ikona, to je kopija, i da dolaze ljudi da se tamo moli da dobiju porod. On ih je tamo odvezao po njihovom pristanku, pročitana molitva, vratili su se nazad u Saudijsku Arabiju i rekli su, kaže, ako nam se desi dobijemo dete, bogato ćemo nagraditi manastir sa $80.000, a vas taksistu sa 10. I posle 9 mjeseci on se njemu javio, dobio je sina. I da dolazi da donosi takav mu novac. Kad je on čuo koliki novac donosi, on je poveo 2 prijatelja s namjerom da ga opljačka. Dočekali ga na aerodromu, on kad je vidio i prijatelje, on je prosto rekao da ćemo i po 10.000 i vama dvojici. Međutim, oni su njega opljačkali, ubili ga, odsekli mu glavu, ruke, noge, ubacili u kesu i u gepek i krenuli da se reše tela. Kad su izašli na put, auto se pokvario na sred puta. Kapala je krv iz gepeka, svi to su vidjeli ljudi, prijavili policiji. Policija je došla na lice mesta, kad su otvorili gepek, čovjek je izašao čitav iz gepeka sa rečima, upravo je Presveta Bogorodica zadnji šav napravila na mome vratu. I ovaj jedan je poludeo na licu mesta, ovu dvojicu hapse, njega voze u bolnicu. Najfinije šavove koje neka mašina da napravi može su bili na njegovom vratu, na njegovim rukama i nogama. On se vratio u Saudijsku Arabiju, doveo svoje roditelje, svu celu porodicu, svi su prešli u pravoslavnu veru. $800.000 je dao tom manastiru kao dar. A 2004. godine, znači to je čudesa velika, pred ovom ikonom se neprestano mole za porod. Ja sam gledao ovdje kod Mati još pre 10 godina desetine albuma sa malom dečicom kada su rođena. Fitilj se neprekidno gori tu iznad kandila, kada se menja, taj se fitilj daje bračnom paru, da su venčani u crkvi, treba da poste, da se ispovede, da se pričeste, žena upotrebi taj fitilj. I ono što je najneverovatnije, sva ta deca koja se rode, negde na telu imaju belek koji liči na taj fitilj. Ja imam u zadnjih 6-7 godina jedno 7-8 dece koja su rođena uz pomoć fitilja, tako da to je ta ikona, pred njom se molite za taj bračni par. Kad dođe Mati igumanija, posle ćemo vidjeti da li će, koliko će fitilja moći da se dobije, ali ne može se fitilj uzimati za nekoga ko vas nije ovlastio i ko nije, sad ja znam Petra i Marka, nemaju dece, sad će njima uzeti fitilj. Nemate pravo na to, biseri se ne bacaju pred svinje. Znači jednostavno samo onaj bračni par koji je rekao mi nemamo poroda, Bogu se molimo, ispovedamo se, pričešćujemo se, tako se može dobiti fitilj i da se ostave ovdje imena, naravno da Mati počne sa molitvom. A da nosimo samo tek tako da bi nosili, to nemate pravo. Znači jednostavno to morate tačno znati za koga je. Ako imate takve, sljedeći put kad se vratite, vi ćete te ljude pitati da li to žele, da li su svesni toga, šta to, odnesete im on to baci. Da stradate vi i vaša porodica zbog toga. Znači nemojte uzimati, to se ne uzima tek tako. Ali ćemo sad kad dođe Mati igumanija, vidjeti sa njom, pitati kako će biti njen blagoslov, tako ćete i dobijati te fitilje, ili će ona dati Željku i meni da ponesemo pa da se dogovorimo, da pošaljemo imena. Sad celivajte sve te svetinje, ovdje možete da kupite, znači ikonice.
Šta kaže da ovdje? Našu Kosovsku. Šta smo pevali? I tja Bogorodicu prisnoženuju i preporočnuju imate Boga našego česnjejšuju heruvim samjejšuju bez sravnjenja serafim bez istenija sučuju Bogorodicu, tjare veličaje. Brano joj je vodje, pobjeditena ja, jako izbavrše sja odziv blagodarstvena ja, osvisujem ti radi tvoji Bogorodice, moja mušaja državu nepobjedimuju, osvjati nas je, slobodi nas zove. Raduj se, nevjesto, nevjesna ja. Rodice djeto, raduj se, blagodatna ja Marije, Gospod s tobою, blagoslovena si žena i blagosloven počeva tvojego, jako spasa rodila jesi duš naši. Istočniče živonosni, Marijo slavna, mi smo s tobom svi ponosni, Marijo slavna, tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Krista, Djevo prečista, tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Krista, Djevo prečista. Bogom dana, Bogom zvana, Marijo slavna, zaštita si pouzdana, Marijo slavna, tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Krista, Djevo prečista, tebe slave angeli i mi grešni na zemlji, Sveta Majko Boga Krista, Djevo prečista. Ti priteci u nevolji, Marijo slavna, ne daj zluda na
Braće i sestre, mati Serafima, evo, hoće da nam se malo obrati, prosto da nas pozdravi, pa evo, samo da saslušamo šta će da nam kaže. Καλώς ήρθατε στα Ιεροσόλυμα, Dobrodošli στους Αγίους Τόπους. Dobrodošli u Εύχομαι να Jerusalim. περάσετε καλά Da ste nam živi i zdravi. και ό,τι επιθυμία έχετε να σας εκπληρώσει ο Αναστάσιμος Χριστός. Kaže da je uvek veliki blagoslov kada dođemo ovde i kada proslavljamo Hrista. Σας ευχαριστώ που επισκέφτετε κάθε χρόνο τη Σαντανάγια. Da se zahvali što smo došli ovde baš u manastir i što smo doneli darove Και εμείς σας περιμένουμε με μεγάλη χαρά. i dočekali su nas u velikoj radosti i sreći. Και σαν η Σερβία και η Ελλάδα έχουν σχεδόν ίδια κουλτούρα. Kaže da su Srbija i Grčka jedna kultura Και εύχομαι κάθε μέρα ένα κεράκι ανάβω και για όλη τη Σερβία. i da se svakoga dana mole za ljude u Srbiji. Και για το λάδι που φέρνετε τόσο πολύ φτάνει σχεδόν για ένα χρόνο. Δεν καταλαβαίνω. Το λάδι, φέρνετε λάδι, ευλογία. Aha, doneli ste ulje i sveće ovde na blagoslov manastiru i ona je mnogo zahvalna na tome. Και μόνο η ευλογία είναι μια ευχαριστία στο Θεό Da je για τα δώρα που φέρνετε κι εσείς. to je blagosloveno što smo doneli i uradili i da će, sad kako bih vam prevela, Εγώ την δεν ξέρω πόσο λέει, blessing. to je blagoslov. Εύχομαι σε όλους καλή Ανάσταση Želim nam srećan predstojeći και το Vaskrs φως της Αναστάσεως να φωτίζει τις καρδιές μας πάντοτε. i da Gospod bude u našim srcima. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Καλά να περάσετε και το υπόλοιπο. Da se živi i zdravi i da uvek kada možemo dođemo ovde. Η χαρά του Κυρίου να έχει. Ο χριστιανός πρέπει να έχει τη χαρά του Κυρίου πάντοτε μέσα στην καρδιά του. Ο χριστιανός. The Christmas people, they must have the peace inside to the heart every day. Moraju da imaju mir u srcu, hrišćanski narod mora da ima mir Χαρά, u ξέρεις να srcu. πεις Ne, η hara. χαρά να υπάρχει μέσα μας. Κάποτε μου σταμάτησε ένας μουσουλμάνος και μου λέει είσαι χριστιανή. Λέω πώς το κατάλαβες, λέει έχεις πάντα χαρά στο πρόσωπό σου. Kaže da je jedan musliman rekao vi ste hrišćani i da to prepoznaje na osnovu naše radosti na licu i sreće. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χριστιανοί έτσι πρέπει να είμαστε. Να μην έχουμε στεναχωριές. Ο Θεός μας φροντίζει. Kaže da mi imamo jednostavno to u nama i da nosimo to na sebi i da je to prepoznatljivo. Και ό,τι μας έρχεται έστω και κακό είναι προς όφελός μας, είναι για καλό μας. Posljednji deo rečenice sam razumela da je to dobro za nas. Δεν καταλαβαίνω όλα. When they come some difficult for us, they must say thanks to God because it's something for good to us. Da, i kada se nešto loše desi, treba da budemo zahvalni Bogu jer je to dobro za nas. In something to must change our behavior. Nešto što će promeniti naše For ponašanje. to come more close to the God. Što će nas približiti Bogu. Ο Θεός θέλει να μας σώσει, να μας πάρει κοντά Του, δεν θέλει να μας χάσει. Zato što On želi da nas drži blizu njega uvek. Σας ευχαριστώ. Zahvaljuje se Καλή Ανάσταση. i srećan Vaskrs. Hristos anesti. Hristos anesti. Vaismas Draga braćo i sestre, evo samo nekoliko još reči. Tamara će se u naše ime zahvaliti. Mi uvek ovde, stvarno jedan od najradosnijih manastira i mati prenosi prosto tu neku pozitivnu energiju sa svojim osmehom, kako sve ovde dočekuje, ne samo Srbe, nego i druge goste. Θα έχουμε επιτάφιο περιφορά γύρω από την πόλη. Da, Αν kaže, μπορέσετε, ići će u petak, kako si rekao da se to zove, oni iznose plaštanicu. Iznose, to je plaštanicu kad iznose, to je kod njih običaj, nosi se kao i što mi iznosimo plaštanicu u našim crkvama, tako i oni, samo što oni to malo drugačije. Oni to nose u litiji, oko hrama idu, ukrase taj kao grob koji mi imamo u crkvama, oni to nose u litiji ovde. I mati je svakako
rekla da mi ovdje možemo doći u petak, će nam spremiti svima crvena jaja. Već smo dobili ovdje, Nikola i još 2 momka će doći to preuzmu. Mati je spremila svima ovdje kao blagoslov po ikonicu, 2 različite ikonice Bogorodice, Sajdanaje i Rodoslov Presvete Bogorodice. Isto tako Mati mi je dala i neke fitilje, to ćemo završiti tamo kad se vratimo u hotel kome je potreban da vi ostavite ta imena priloge, pa će mi to u petak doneti Mati ovdje, prosto da se ne bi gužvali svi okolo. U nedelju, subotu na nedelju je liturgija, a mi ćemo biti u grobu Gospodnje. Međutim, ovdje se ranije završi liturgija, u grobu Gospodnje bude ogromna gužva. Kome je teže da izdrži celu noć, mi dođemo u Sajdanaju na liturgiju. Znači, ona završi tu negdje do 3 sata, tamo Boga mi i do 4:30 ne završi. I onda se možete i ovdje pričestiti, tako, ali to ćemo se dogovoriti, jer to je bukvalno 200 metara od groba Gospodnjeg, jer možda tamo će biti prevelika gužva, ne treba da stanete tamo nekada. Tako da i to ćemo se dogovoriti, mi najčešće dođemo, čak su naši neki sveštenici nekad i ovdje i služili, sve zavisi kakav bude blagoslov, tako da, ali to ćemo vam posebno reći. Da. If you come on Pascha here, some of them, Ako neko dođe ovdje. you come someone to singing. Neko You može, have Greek and Serbian. aha, neko može i da peva na srpskom pa da bude grčko-srpska. Da, to obično oni imaju ovdje divan hor, bude oni kad služe, ali evo Mati kaže ako bude neko došao pa ćemo moći antifono onako Grci, Srbi, ali vidjet ćemo, to ćemo se dogovoriti. Hristos se olu. Da, eto tako. Da. Hvala Mati, mi ćemo sad otići do groba, pa ćemo se onda, kažem, vratiti ovdje sigurno još jednom u petak i u nedelju ćemo mi biti, ako bude otvoreno ovdje popodne, mi ćemo cijelo popodne biti u nedelju, svi doći ovdje u Jerusalim posle ručka, tako da u nedelju će biti Mati ovdje popodne. Tin Kirijaki.